Dobro veče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srbija na vezi. Balkansko kulturno nasleđe, načini za otkrivanje njegovog neiscrpnog bogatstva, očuvanje, potom i upoznavanje pre svega najmlađih sa frulom, gajdama, običajima, tradicionalnom igrom, pesmom, ciljevi su koje je pre skoro 10 godina pred sebe i svoje saradnike postavila naša večerašnja gošća. To je Bojana Nikolić Petričković, etnomuzikolog i osnivač društva za očuvanje balkanskog kulturnog nasleđa. Dobroveče, dobrodošli svi. Vi ste već deceniju i kao solista i kao pedagog promovišete etnomuziku i pevanje kao deo koji ste prepoznali kao značajan za očuvanje kulturnog nasleđa. Upravo tako, mislim da je jedna od najvažnijih stvari prenošenje znanja na mlađe. Ja sam aktivna zaista na više polja, kao što ste rekli, i kao pevač i kao pedagog i kao neko ko sakuplja i objavljuje te stare terenske i arhivske snimke. Puno je projekata koje je podržano od strane Ministarstva kulture, a posebno mislim da je izuzetno važno očuvanje i prenošenje znanja na najmlađe. Tako da ja sarađujem i sa velikim brojem vrtića gde se realizuju ta radionica nasleđa za najmlađe, gde se upravo, kao što ste rekli, oni upoznaju i sa frulom i sa gajdama, sa tradicionalnom igrom. Kako vam to ide? Kako oni to prihvataju? Pa, deca u tom uzrastu su zaista oduševljena sa svim onim interesantima. Naše nasleđe je toliko prebogato i u smislu i pesama i samih tih starih priča, bajki, basni, naša mitologija je takođe prebogata, tako da oni zaista divno na to reaguju. I ja kažem, ako recimo od 100 dece koje to sluša, ako za 20 godina mi budemo imali jednog gajdaša, jednog frulaša, mi smo zaista veliku stvar uradili za naše kulturno nasleđe. Da li sarađujete i na koji način sarađujete sa našim kulturno-umetničkim društvima u dijaspori? Sarađujemo kroz seminare, kroz radionice, puno mladih tokom leta takođe dolazi na časove ovde kod nas u Srbiju, a gotovo na svakom festivalu na kojem učestvujem u inostranstvu, bilo da sam pozvana od strane naše dijaspore, od strane stranaca, uvek mi traže da održim i seminar. Tako da mislim da je jako važno širiti i upoznavati i našu dijasporu sa kulturnim nasleđem, ali i strance, jer mislim da nedovoljno poznaju našu tradicionalnu muziku. Oni čini mi se da misle da mi ovde samo imamo trube, a naše nasleđe je zaista prebogato. A rad kulturno-umetničkih društava u dijaspori je izuzetno važan za očuvanje samog jezika, same kulture. To je zaista jedan predan rad. Oni puno ulažu i u edukaciju njih, i u istraživanja, i u terenske istraživanja, i u kupovinu što moguće originalnih nošnji, tako da su oni zaista instrumenta, oni su zaista puno tome posvećeni. Vi ste nastupali u preko 30 evropskih zemalja. Kakvi su vam planovi u narednom periodu, nekom bližem narednom periodu? U bližem, mi ćemo imati koncerte sad krajem jula u Zaječaru, potom ćemo imati u Sirogojnu, a krajem avgusta ja putem sa Borom Dugićem na Panonika festival u Poljsku. Sa vama večeras nastupa grupa Srpski glasovi. Neki od njih su bili vaši đaci, sada nastupaju zajedno sa vama. Predstavite nam ih. Da, oni su svi bili moji đaci i sad su jedni od najljepših glasova srpskih. To je Jovana Zukanović, Katarina Gojković, Nemanja Guzijan i naš prijatelj perkusionista Miloš Lajković. Šta ćete nam za početak izvesti? Izvešćemo sad pesmu Ej, dragi, dragi, Božurove sadi. Evo, izvolite. Usnila je dubok sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Pa se svome milom dragom u naručju jada. Ej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti kore neki iz njih.
čuli ste srpske glasove, čućemo ih ponovo pred kraj emisije. A sa nama su večeras i jedan od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca, istoričar i profesor na Univerzitetu u Vusteru u Americi, gospodin Vladimir Pištalo. Dobroveče, hvala vam što ste se odazvali pozivu da gostujete u našoj emisiji. Dobroveče. Sa nama je tu i gospođa koleginica Ivana Nikolić, novinar i pokretač i jedan od urednika portala Australijana Serba. Dobroveče, hvala i vama. Dobroveče, hvala vama. Tokom emisije ćemo otkriti kakva vas je spona čudesna povezala vas i gospodina Pištala. A za početak, vi ste ovde bili zbog predavanja Neotkrivena Srbija. To je predavanje o srpskom kulturnom nasleđu na kojem ste stranim diplomatama i drugim uglednim strancima koji žive u Beogradu otkrivali delići Srbije. Kako ste to radili? Ovih dana je meni izašla knjiga Značenje Džokera, tako da imao sam jednu seriju promocija, a kada me Ivana pozvala da održim ovu lekciju u stvari o Srbiji i srpskoj kulturi i ovom regionu za diplomatski kor, onda sam se oslanjao na neke iskustva, imao sam već neka mala iskustva. Naime, u Smithsonianu sam sa našom ambasadom i Smithsonian je ne samo sistem muzeja, nego najveća obrazovna institucija na svetu. I tu sam govorio o Srbiji, isto tako 1000 godina Srbije, i mogu vam reći da sam, i tu se prodavale su se ulaznice ovim diplomatama, bilo jedno 200 ljudi, bila je prepuna sala, i obično kažem da sam imao veću tremu nego obično. Jer ja kad govorim o svojim knjigama, ja sam svoje knjige izmislio, a Srbiju nisam izmislio. Tako da je to trebalo na neki način koji bi bio interesantan, jer ja znam kao predavač, ako meni nešto nije interesantno, neće biti ni mojim studentima. I prvo da bi nekoga zainteresovali, morate sebi nešto učiniti interesantnim, i onda smo imali to predavanje, bilo u Narodnoj, ovo je, izvinite, biblioteci gradskoj, bila isto ona gornja sala malo veća i bilo je puno i ljudi su reagovali vrlo dobro, tako da sam već malo ušao tako da kažem, u tom predstavljanju Srbije strancima, i bilo je još jedno slično predavanje, to je bilo Alliance Française u Washingtonu, i to je radila srpska i bosanska ambasada zajedno, tako da mislim da je ovo što Ivana organizovala već treći put da govorim o regionu i kulturi regiona za diplomat. Kako vam je pošlo za rukom da jedno bogato kulturno nasleđe, bogatu srpsku istoriju predstavite u jednom relativno kratkom roku na nekakav način koji bi izazvao interesovanja, a da ne pođete Gogoljevim putem i da ne izmišljate istoriju, jel? Pa to je najinteresantnije, zato što i u samom pisanju najveći izbor, najteži izbor šta izostaviti, nešto uključiti. Tako nije to baš ni relativno, to je apsolutno kratak rok. To je bilo negde pola sata, a ranije kada sam predavao to je negde sat vremena. Ja sam nastojao da to uradim, što je rekao jedan istoričar i pisac, po sistemu svrake. Svraka bira sjajne predmete i krade ili minđuše ili džepne satove i tako dalje, ono što je sjajno, ono što je zanimljivo, i ono što bi moglo da bude zanimljivo i kad biste za stolom pričali o tome, ne samo u akademskom miljeu, da to prosto prenesete na druge ljude, tako taj sistem anegdota, ali sa backgroundom istorijskog poznavanja. Pretpostavljam da su nekakve srži, okosnice tog predavanja bili, recimo, Nikola Tesla, značajni događaj iz srpske istorije. Jesu, apsolutno, ali i sam region. Ja obično kažem da je Balkan i srpski narod na Balkanu, ja sam rekao da je to otprilike prostor od Beogradske šume pored Istanbula, gde su desetine naših ljudi živeli, do katedrale srpske na Velikom kanalu u Trstu. To je prostor gde su Srbi tradicionalno živeli, ali i prostor Balkana. Ja rado kažem da je to prostor između dva kraja jedna poslovica. Jedna srpska poslovica kaže: mleci cvijet, a Carigrad svijet. Što znači da je Carigrad bio najsvetskiji grad za koga se znalo tad. Ja mislim globalno, znači New York City srednjeg veka, a Venecija bila najlepše mesto koje postoji. Znači, srpska istorija se dešavala između najsvetskijeg i najlepšeg mesta i uvijek je postojala ta kulturna kombinacija koja se na spektakularan način odražava u Veneciji, a koja je kod nas isto prisutna. To je ono što je Sveti Sava govorio, mada neki kaže da nije, ali to je u njegovim sabranim delima da je ovaj prostor istog zapada i zapad istog. Da. Ivana, vi ste, rekla sam, koleginica, vi ste bili moderator, vi ste bili organizator. Kako ste došli na ovu ideju? Nekako od početka, od kad postoji Australijana, bavimo se zapravo povezivanjem ljudi kroz kulturu, pre svega.
ideja je bila i kroz privredu, ali na kraju se pokazalo da je kultura ipak naše polje, jer danas previše toga ljude razdvaja, kultura ih uvek spaja. Imamo i svoj portal i nekako danas je to moderno da pustite ljude da divljaju, da komentarišu, da se prepucavaju. Međutim, mi naprotiv baš izbegavamo, hoćemo da spajamo ljude. E tako je došla i ova zamisao, jer nekako smo do sada više istupali u Australiji, zahvaljujući Jeleni Kiš koja sa mnom vodi udruženje Australijana Serba. I tu smo također pomagali i učestvovali u organizaciji dešavanja. Onda je došla ta ideja da je vreme da se to uradi i ovde za ovdašnje diplomate i da jednostavno to bude priča koja spaja na malo jednom širem i višem nivou. I drago mi je da je uspelo jer zaista, zaista smo imali i ugledne goste i puno gostiju i zaista kao što Vlada kaže, ne tremite se slušali, a meni se čini da je malo duže trajalo jer nekako... Od tih pola sata. Da, meni se čini. Ajde kad već spominjamo sve vreme zapravo taj portal Australijana Serba. Kako ste došli na ideju? Kažete da je poenta bila da povežete ljude, ali toliko ima tih portala i sajtova, i sami ste rekli, koji služe svemu i svačemu. Kod vas to funkcioniše kao pod konac. Da, pa hvala, nadam se da je tako, eto mi se trudimo. Nekako je sve došlo spontano, neki gledalci pamte emisiju Moj Beograd koju sam vodila i onda posle te epohe u mom životu Studija B, kada je došao novi početak, došlo su i razmišljanje šta kako dalje. I naravno, teška su vremena, pa ne može se uvek možda odmah sve, a onda čovek kaže pa hajde da radim bar ono što volim, pa jednog dana će možda nešto doneti. I tako je krenulo vrlo skromno. Međutim, vrlo brzo, baš zahvaljujući Jeleni Kiš, Slobodani Jelić, evo Vladimiru Pištelu, jednoj plejadi zaista fenomenalnih intelektualaca, ljudi koji su nekako se odmah oduševili celom idejom, zahvaljujući Australijskoj ambasadi u Beogradu, sa kojom sam sarađivala i pre toga snimajući serijal o Australiji i Srbiji. Dakle, to je preraslo vrlo brzo u nešto mnogo više, nešto mnogo veće i nekako, evo, 2,5 godine, a već toliko toga iza nas. Tako da, nadam se da ćemo tako i nastaviti. Još ćemo pričati i o portalu i o vašim planovima. Vi ste doktorirali na tezi o identitetu emigranata. Kako vidite danas emigrante? Vi živite u Americi delom, živite delom i u Beogradu. Gde zapravo živite? Jel imate tu podeljenost u sebi? Gde se nalazite? Gde se radujete? Gde se vraćate kući? A gde idete u goste? Pa to je interesantno, to pitanje gde je dom. Ja sam to pitao kad sam intervjuisao ljude, onda mnogo puta sam pitao to pitanje gde je dom. I sećam se jedan gospodin koji je inženjer iz Njujorka mi je govorio dok je njegova porodica živjela u Beogradu, onda je dom bio Beograd. Kad je njegova porodica prešla u Njujork, onda je za njega odgovor na to pitanje bio Njujork. A ja obično kažem da sam kao čovjek koji stoji u dva čamca, koja drži nogama na, da se povezanim, da se ne razdvoje. I tako da sam u stvari dosta se dobro osjećam na oba mesta i to neko je, i to sam rekao u ovome predavanju koje je Ivana organizovala, da bogovi žive na mestima između svetova, to je Pitagora rekao. I to vam omogućuje da vrlo dobro vidite stvari i to je prednost Balkana jer ovdje čovjek ako želi da razume, može da razume i nemačku kulturu, može centralnoevropsku, može tursku, može italijansku, može rusku bez problema i to. To nema svako mesto na svetu. Balkan je u tom smislu privilegovana osmatračnica, a čovjek koji živi život na više nego jedno mesto isto ima tu privilegiju. Uvek sam govorio da volim emigrante jer su to ljudi koji imaju više nego jedan život. I sad nedavno sam imao priliku da govorim našim ljudima sa ovom knjigom Značenje Džokera. Imao sam 3 čitanja u Nemačkoj. Jedan je bio u Frankfurtu, drugi u Hanoveru i treći u Berlinu. I onda su me ti nemački emigranti jako mnogo podsjećali na ove emigrante koje znam iz Amerike i onda sam s njima razgovarao, uvek su slična to pitanja, strah u održanju identiteta, da li identitet može da se održi ako nedostaje jedan od elemenata. Odgovor je može. Može i ako nedostaje više nego jedan od elemenata, identitet je dosta žilava stvar. Šta je ono bez čega ne može? Je li postoji to nešto bez čega ne može da se održi identitet ili makar kad toga nema je identitet ozbiljno ugrožen? Ne može bez samo identifikacije. To je da čovek kaže ja sam nešto ili da se identifikuje sa nečim. To je element koji mislim... Pa svejedno da li je Srbin ili Jugosloven? Da, to je mislim da... Moja ova teza se zvala žongliranje sa 3 identiteta. To je bilo srpskim Amerikancima, 100 godina boravka u Americi.
i onda je postojao srpski identitet, postoji američki identitet i postoji jugoslovenski identitet koji je bio, u stvari jugoslovenski identitet je jedan od najinteresantnijih primjera konstrukcije i dekonstrukcije jednog identiteta za 100 godina. Na nekom popisu od 1973. ako se ne varam, jel tako beše, bilo je negde 1.300.000 Jugoslovena. To više nego Makedonaca i Slovenaca i Crnogoraca. Znači, grupa ljudi koja nije postojala, pa je onda konstruisana, pa je onda dekonstruisana. To je u stvari idealan slučaj za naučnike koje se bave time, ali možda je previše blizu ta država Jugoslavija koja je nestala, pa je ljudima rano... Mislite na vremensku blizinu, na distancu. Da, mislim na vremensku blizinu da bi se bavili. Dobro, sačekat ćemo da još malo vremena prođe, pa ćemo se time baviti možda vi u nekom svom narednom romanu. Pa ne znam, vidjet ću, pravo da vam kažem, doktorat je kao vađanje kamena iz cipele i kad ga jednom čovjek izvadi, nema želju da ga vrati. Ivana, vi ste, odnosno, australijsko-srpsko jedno arheološko istraživanje je pokrenuto u kojem ste vi važan kamičak, da tako kažem, važna karika. O čemu se radi? To je projekat GLAC kod Sremske Mitrovice. Jeste, to je zaista, mi smo zaista, ja volim da kažem, ipak kamičak, jer mi smo tu da podržimo i da promovišemo. To je zaista veliko. Jeste, to je veliki međunarodni arheološki projekat australijsko-srpski, gde učestvuju vrhunski australijski i srpski arheolozi, a lokalitet je vrlo blizu, kao što ste rekli, Sremske Mitrovice, Sirmijuma. I neka ideja je da će možda tu pronaći palatu cara Maksimilijana Herkula, rimskog cara, a ono što je mnogo važnije, ta cela priča donosi Srbiji mnogo toga. Ne samo jedan veliki naučni projekat koji ima međunarodni značaj, nego cela ta ekipa ljudi gde učestvuju i Srbija i Australija jednostavno radi i na tome da ceo taj deo Srbije da se oživi i privredno kroz taj projekat, da se privuku i turisti, da na jednom dugoročnom planu zapravo se ostvari nešto izuzetno važno. Tako da, iako su već pokazani veliki rezultati što se tiče tog naučnog dela i u tom drugom smislu zaista važan projekat, a u njemu učestvuju naš Stefan Pop Lazić, jedan čuveni arheolog, i profesor Richard Miles, svetskog glasa, isto arheolog, koji je, mnogi gledalci ga pamte, sa BBC-a vodio je te arheološke emisije. Tako da su to zaista neke izuzetne stvari i nama je čast što možemo da ih podržimo promovišući koliko je u našoj moći, eto, dok rastemo i mi i oni. Da. Da pitam vas, pošto ste radili taj serijal, takođe zapažen serijal, Beograd-Melbourne, je li se tako zvao? Da, Moj Beograd i Moj Melbourne, upravo. Da. Moj Beograd je jedna, da kažem, jedna od najomiljenijih, često nagrađivanih emisija koja se emitovala na našoj gradskoj televiziji. Vi ste dugi niz godina radili, a onda ste prešli taj korak i otišli i u Melbourne. Da, hvala puno, to mi je od vas veliki kompliment. Upravo tako, i to je isto jedna neobična priča, zapravo neki stice okolnosti i tako je, prosto ceo jedan splet je doveo do toga da se realizuje taj serijal, čiji je pokrovitelj bila ambasada Australije u Beogradu i tadašnja ambasadorka Julia Fini, naravno ceo tim Irena Milojković iz ambasade i jedan niz sjajnih ljudi. A zapravo, inicijalna kapisla bilo je moje oduševljenje kada sam preko prijatelja iz Australije, opet zaista izuzetnih ljudi, Aleksandre Aker i mnogih drugih intelektualaca koji predaju tamo na fakultetima, saznala o jednoj velikoj pasiji koju umetnički krugovi Melburna gaje prema srpskoj kulturi. I od te neke moje fascinacije, otkud to na drugom kraju sveta, do tih raznih nekih drugih okolnosti, napravili smo nešto zaista prelepo, a na kraju krajeva i Australijane Serbe ne bi bilo da nije bilo toga. Da, to je bio jedan od razloga da se to napravi. Jel vi imate sticaj okolnosti ili imate među prijateljima ljude koji su fascinirani srpskom kulturom tamo u Americi? Pa imam, zato što dolaze dosta ovo što je govorila Ivana, ona je mislila na orkestre koji gaje u Melbourneu interesovanje za srpsku kulturu. Pa World Music projekat je bacio jedno dodatno svetlo na to i ima dosta tih muzičkih događaja i u Njujorku i u Bostonu
u kojima sam i ja učestvovao i neki od mojih, Danijela Milić, moja prijateljica, jedan od velikih organizatora koja je u Carnegie Hall dovela nekoliko naših muzičara, ne samo etnomuzičara, nego i drugih. Tako da svaki čovek koji živi u dve sredine je neka vrsta ambasadora te svoje sredine i gde god može na neki način doprinosi tome. Tako da ovo što je Ivana radila je zaista impresivno, jer ta njena emisija Moj Beograd, koju ste pomenuli, ja sam isto učestvovao u tome, i to je bio neki način da se razvije intiman odnos prema gradu, da čovek otkriva svoj grad kao što se otkriva Amerika, da ne postoji taj zvanični Beograd, nego da postoji ti subjektivni lični Beogradi, ali zašto ne i lični Melbourne, i lični Boston, i lični New York, to je ono što stvara punoću doživljaja u našem načinu na koji iskusimo svet. Vi ste spomenuli vašu novu knjigu Značenje Džokera, u njoj se ponovo bavite pitanjima i dušama emigrantskim. U njoj spominjete Charlesa Simića i New York, grad koji ima srce i dušu, i Charles Simić vam tu kaže da ima srce i dušu jer su je doneli emigranti. Vi ste negde rekli da je Charles Simić obeležio u značajnoj meri vaš i lični i profesionalni put, a evo sada ga ima i u ovoj knjizi kao živog svedoka, čoveka koji vas poznaje. Meni je, dobro, ovo su tri eseja o Charlesu Simiću. Meni se čini da pre jedno 10 godina Charles Simić, koji je isto jedan od mostova ove vrste o kojima govorimo, da je bio manje poznat ili da je bio manje prepoznat i kao naš pesnik. Neki ljudi su mislili, eto, to je neki sad američki pesnik, ali on u stvari nikad nije prestajao po svom tom senzibilitetu da bude i naš pesnik i most. Recimo, Vasko Popa je veoma uticao na njega snažno. Kad je on bio mlad čovek i čitava naša kultura, on je pravio antologije, Konj ima 6 nogu, antologija srpske poezije koja je veoma dobro prošla, i on mi je ukazao na jednu stvar. Povremeno neki profesori skupe novac pa organizuju neku antologiju, ne znam, neke jermenske poezije. I onda tu, pošto u tom trenutku ima novca i to treba da se izda, na primer, za pola godine, onda se naprave neki neinspirisani prevod i imate antologiju u kojoj nemate ni jednu dobru pesmu. Dakle, što je nemoguće. U 1000 godina nekakve kulture, neke, morao je da bude dobar pesnik, ali se to ne vidi iz toga, te vrste pristupa. A Charlie Simić je pristupao potpuno drugačije, čitavog života, pomalo, predano, prevodeći isključivo stvari koje voli, to je ovaj subjektivni izbor iz srpske poezije, i mnogo doprineo tom poznavanju naše poezije i svojim natpisima i tako. Charlie je trebao da dođe ove godine, bio jedan interesantan, možda se ovo i ne zna što ću sad reći. Na televiziji je bio jedan predlog da on dođe ovde i da govori o svom detinjstvu. Jer je on rođen ovde u ulici Majke Jevrosime, a zemlja na kojoj je skupština je bila njegova zemlja. To je otprilike ovde gde smo mi sad. I on je trebao da dođe da govori o tom svom ratnom detinjstvu i kasnije. I bio je veoma, pokazivao je mnogo entuzijazma za to. I kaže, znaš, najveći mi je razlog zbog mojih unuka. Da oni vide jednom ovu seriju, već se bio spremio da dođe, i onda mu je pukla stepenica kojom se peo iz podruma. Jedna stepenica mu je pukla i on je pao na leđa. I sad u njegovim godinama, to je već 80 i nešto, na sreću nije ništa slomio, ali taj njegov dolazak u Beograd i ta njegova prilika da on svojim glasom i svog iskustva govori o tim mostovima koje predstavlja je odložena za nekoliko meseci. Dobro, ali vi ste tu, dakle, vi ste saglasni sa tim da su tim megapolisima zapravo emigranti dali dušu? Pa, o Njujorku smo razgovarali i Njujork je zaista, baš Beograđani vole Njujork, to je skoro bez izuzetka. I onako, šetamo se jednom kroz Njujork i tu je Charlie, njegova žena Ljolja, i onako kao zaustavljeni vatromet. I ja mu kažem, slušaj, ovaj grad je osnovan isključivo iz komercijalnih razloga. U 17. veku su ga osnovali Holanđani i kažem, sad je prepun srca i duše, kako to? On kaže, emigranti. Emigranti su je doneli, a deo te duše je i njegova duša. Dakle, kad mi govorimo o jednom malom odeljku koji se zove Srpska Amerika, on isto realan koji i ovi drugi, i to je način na koji emigranti doprinose svakom mestu u koje dođu, bio to New York ili Melbourne, i to je jedna od tema kojima se neprestano vraćamo u ovakvim razgovorima. Vi ste, predstavljajući vašu novu knjigu Značenje Džokera, bili i u vašem rodnom Sarajevu, bili ste u Mostaru. Kako vam to izgleda? Znam da to nije prvi put i da idete tamo, ali kako vam izgledaju ta mesta sa ove distance?
Pa izgledaju mi, leti su svi gradovi lepi, znate, i onda najteže je u našem takozvanom regionu, najteže je zarađivati novac, a trošiti ga nije tako teško, sedeti u kafejima, razgovarati s ljudima i tako dalje. Ono što je interesantno, jedan deo knjige je američki, jedan deo je srpski, i onda neki ljudi su govorili da bi bilo bolje da je jedna stvar. Ne. Po načinu na koji ljudi reaguju i u Nemačkoj, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Sarajevu, i Mostaru, da upravo ta neka vrsta napetosti ili duple priče podstiče ljude da čitaju i jednu i drugu stranu. Evo, verovali li ne, pri kraju smo emisije, Richard Clayton, Simply Red, šta tu možemo da kažemo? Mala istravka, to je taista lapsa. Da. Pa evo, samo bih rekla mali uvod, kao što je Vladimir Pištao, neko ko pronosi našu kulturu širom sveta. Imamo ekskluzivnu priliku da vidimo kadrove iz tog spota. Jeste, to je sad radna verzija spota Davida Claytona koji je napisao ovu numeru koja se zove Remembering Serbia ili Sećanje na Srbiju. To je zapravo čovek koji je muzičar Simply Reda, koji je svirao i sa Robijem Williamsom i sa Davidom Bowiem, George Michael i tako dalje. I kako ste se vi sa njim povezali? To je opet kod mene u životu večito stice okolnosti, zajednički prijatelji, prijateljstvo koje traje skoro 15 godina, a evo rezultat je sad bliska saradnja na promociji njegovog prvog solo albuma Magnezijum i prvi spot koji se pravi vezan za taj album je upravo vezan za Srbiju, evo vidimo upravo te kadrove. Odlično, to su pravi promoteri srpske kulture. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti večeras, mogli smo pričamo još, jel da? Hvala vam. Divno. Za kraj, poslušajte još jednom srpske glasove i Bojanu Nikolić-Petričković. Bila je ovo poslednja emisija Srbija na vezi u ovoj sezoni. Ostanite uz naš program, ja vas pozdravljam do septembra. U zdravlju se gledali. Čije je Oh!